Interesantno i provociralo me da probam, zaista nisam mogla odoleti. Da li biste probali sladoled od slanine? Upravo takvu kombinaciju s pomoći nauke napravio je biohemičar Luka Mijatović i poslužio Beograđanima. Na meniju su bili i kavijar od maline i prah od maslinovog ulja. Ljudi se generalno mi se jako dopadne. Postoji mali moment iznenađenja, kao bože šta bi. Međutim, jednostavno, kad ljudi podvuku crtu i prisutne se, uvek ostane lepo iskustvo. Ovo je ukus detinjstva. Mislim da je samo ovo ušta je uvaljano od slanine, ali ima čudan ukus. Tek kad se sažvaće, tek se onda oseti slanino. Ne znam kako, ljuto je na kraju. Manje više poznati ukusnik. Jedino što mi se malo više izdvojilo od poznatih ukusa je kavijer od maline. Znači ja ne bih znala to da napravim. Provociralo me da probam. Luka je još na fakultetu shvatio da je kuvanje zapravo hemijski proces i da uz upotrebu pravih jedinjenja može da dobije potpuno nove ukuse, teksture i forme. Ono što je ovde caka koju ćemo pokazati je korišćenje tečnog azota za pravljanje sladoleda, što je niža temperatura, manje su kristalici leda, kremastije. Jasno vam je da tečni azot baš i ne može da se nađe u slobodnoj prodaji, kao i da zbog toga ovaj sladoled ne možete napraviti u običnoj kuhinji. Zato je degustacija ovakvih poslastica stvar prestiža, a ko je Luki bio srećno zamorče dok je eksperimentisao sa ukusima. Sam sebi i moj verni saputnik i sapatnik kroz svet hrane, devojka Biljana, s kojom jednostavno živim i s kojom i za koju kuvam, tako da je i ona velika inspiracija sa tome. Ovo kombinovanje nauke i kuvanja se zove molekularna gastronomija, a samo malobrojni restorani u svetu mogu da obezbede sve potrebne uređaje za pravljenje hrane po principima nauke. Zato kuhinje tih restorana često više liče na laboratorije sa epruvetama, laserima i centrifugama. Da li dobar kuvar mora da bude dobar hemičar? Ne mora, ali može biti bolji kuvar ako zna hemiju. Luka se nada da će u skoroj budućnosti mnogi restorani početi da pripremaju hranu po principima molekularne gastronomije, kao i da će nam ona omogućiti da jedemo zdravije i ukusnije obroke. Za Mondo TV, Marija Atanasković.